Pozdrav svima. Ja sam Nikola Todić. Radim u Microsoft razvojnom centru u Srbiji prethodnih 11 godina i kao što Milica reče, kuvam pivo kod kuće i sviram u bendu Zivovenski zavod za zaštitu zverova. Velika mi je čast i zadovoljstvo da na ovoj manifestaciji pružim ovo kratko izlaganje. I umjesto daljeg uvoda od meni, ja ću zapustiti jedan kratak video šta se radi u prethodnih 15 godina. Sad, dok se to vrti, ja bih voleo da iskoristim priliku i da se zahvalim ljudima koji su omogućili sve ove lepe kreativne stvari koje ja radim, mojim roditeljima, mojoj sestri, mojim kolegama na poslu i pre svega mom timu na izuzetnoj posvećenosti, vrednom radu i trudu, mom prvom bendu Riff, koji mi je otvorio vrata velike muzičke scene i ozbiljne muzike, svom sadašnjem bendu na njihovoj lucidnosti i njihovoj kreativnosti, svom profesoru basa Vladi Novičiću i Karlu Testenu, koji su mi otvorili, molim malo tišine, koji su mi otvorili vrata muzike. I konačno Milici Radović, koja me ovde pozvala i koja pravi ovu divnu konferenciju. Kreativnost kao takva, to je moj faktor inspiracije, to je stvar koja me tera da uporno radim ove stvari koje su za mene pojete život. Sad ću objaviti neke stvari koje sam radio, kojim sad nisam baš preterano ponosan što sam ih radio, ono sam trošio vreme bez veze za to. I onda ćemo malo da pričamo i o trošenju vremena. Jer mi imamo 24 sata svakog dana, i imamo određeni broj godina i sa tim vremenom treba da odlučimo šta ćemo da radimo. Možemo da radimo ovo, a možemo da radimo i ono prethodno. Ja na svom poslu svakodnevno provodim vreme organizujući svoje vreme i vreme svojih članova tima kako bismo mi bili što efikasniji. Postoji mnogo ljudi kojima dan izgleda otprilike ovako. Ja sam probao neko vreme, ozbiljno vreme, videli ste na videu, dižući tegove, bavio sam se time baš ozbiljno. To su bili sati i sati vežbanja, još sati istezanja, oporavka, brige o ishrani. Danas se pogledam šta od toga imam, pa otprilike znam kako se pravilno diže tegove. To je moje dostignuće za sve to uloženo vreme. Serije koje sam gledao bile su jako zanimljive u tom trenutku, danas ih se više uopšte ne seća. Ovako danas izgleda moj dan. Ova dva sata, ova zelena dva sata kreativnog rada, to je ono zašto ja živim svaki dan. I ja sam veoma privilegovan što imam mogućnost da u svim poljima u kojima se ostvarujem mogu da dosegnem određenu kreativnost. Još nešto što bih voleo da izdvojim su ova 4 sata plana, 4 sata učenja. Dakle, duplo više učenja za kreaciju. Neki ljudi pronalaze inspiraciju u učenju, ja baš i ne. Za mene učenje oruđe da ja postignem kreativnost. Pričat ću malo o tome šta je da stvari radi. Kreativnost, kreativnost.
kuvanje piva. Počeo sam prije 4 godine sa svojim drugarima. I kuvanje piva je veoma jednostavno, ljudi to rade već hiljadama godina. I napraviti pivo je vrlo prosto. Kuvate tamo neku sladovinu sa hmeljem 5 sati, to se ohladi i onda se pusti da kvasac odradi svoje mjesto dana. Napraviti dobro pivo, molim malo da tišine, molim vas. Drugo, ono što je teško, je napraviti dobro pivo. To je veoma teško. Ja u to ulažem te 4 godine. Vidite koliko je ovo graf. Treba ovo obići sve. To je kao kad pravite kolače, na primjer, pa ne možete da znate kakav će taj kolač ispasti do samog kraja. Znači, dok on bukvalno ne izađe iz revne, vi možete da probate ono testo koliko hoćete, ono vam neće reći kakav će krajnji rezultat biti. Ali to traje, čekanje na to probanje traje, pa, 4-5 sata. Ovo traje mjesec dana. I to je mjesec dana ispunjen uzbuđenjem, gdje vi jedva čekate da to pivo bude gotovo, da ga popijete, i onda izađe kiselo pivo i onda posle mjesec dana čekanja sav trud ode u WC šolju i to je baš teško. A onda sljedeći put ispadne najbolje pivo koje ste ikada napravili i onda ga podelite sa svim svojim prijateljima i to je neizmjerno zadovoljstvo. U svakom slučaju uzbudljivo, tu nema granice. U Microsoftu se bavim zajedno sa hiljadama ljudi iz OpenStreetMap organizacije širom sveta da napravimo najbolje mape zemaljske kugle na celom svetu. Mi dopiremo do miliona ljudi, a to je životni san svih ljudi da mogu lako da se kreću i da putuju i da znaju gdje idu i kako negdje da stignu. Crtamo mapu sveta. To je za mene nevjerovatna priča. Konačno moj band, mi se bavimo autorskom muzikom. Svaka nova pesma je novi izazov, jer ona i nosi neku novu priču. Svaka nova bas linija mora da ispuni mnogo kriterijuma, a vama da bude zanimljiva dok je slušate. Da podrži priču koju pesma želi da prenese i da se uklopi sa svim ostalim instrumentima. Svaka pesma nova zadovoljstva. Izvinite ako malo imam podrečnik, sinut sam do 4 ujutru snimao spot. Sad ćemo jednu kratku igricu, da i vas malo uključimo. Pitanje koje je na slici? U pitanju je serija autoportreta jednog veoma, veoma poznatog umjetnika. Ja bih vas zamolio da kad prepoznate koje je na slici, podignete samo ruku, pa ćemo da vidimo koliko brzo ćemo otkriti koje je posao. Slika kao Uroš Predić. Do potpunih abstrakcija. To je proces kreacije. On vas tera da iznova dajete sve od sebe, da se unapređujete. Ova dva autoportreta je slikao sa 90 godina. Kreativnost ne poznaje penziju. Ne postoji potreba za penzijom od kreativnosti.
aktivnosti. I čak i sa 90 godina možemo da uradimo nevjerovatne stvari. Ovoga moram da se dotaknem. Većini ljudi novac je glavni izvor motivacije. Taj novac nas tera i motiviše da radimo ono što sam ja grubo definisao kao neispunjujući rad. Međutim, novac posle određene količine prestaje da biva bilo kakva motivacija. Ja bih tu citirao Paul Gettya, čuvenog američkog naftnog magnata, koji je rekao, naravno multimilionera, koji je rekao: novac ne čini sreću, jer da meni neko sad pokloni milion dolara, ja neću ništa srećniji biti nego što sam bio juče. Naravno imao toliko zove. I on novcem rešio da napravi ovaj muzej ovde koji vidite, koji se nalazi u Los Angelesu, i i u njega kupi i stavi fantastična dela fantastičnih umetnika. Na mene posebno ostavi utisak Henry Moore. I on je to ostavio kao zaveštanje čovečanstvu, i to je jedna od retkih stvari koje bih vam ja zaista preporučio da pogledate kada odete u Los Angeles. Nema ih mnogo. Različite perspektive, ja i ovoga moram da se dotaknem. Ja sve ovo što radim, ja radim sa drugim ljudima, sa svojim prijateljima, iznosim pred neku publiku. Publiku koja je nekad pristrasna, jer su neki moji kao prijatelji i poznanici, a neki put potpuno nepristrasna, kao što se ste nadam se. Različite perspektive nam omogućavaju da se iznova unapređujemo, jer kada dobijemo određene pohvale i kritike, to su znaci na putu kreativnosti kuda treba dalje da se kreće. Konačno, uzurpirao bih ovu binu da izreklamiram svoj bend, Zimbabvejanski zavod za zaštitu zverova, jer Microsoftu i PIV-u reklama prilično nije potrebna, nama jeste. Mi imamo svoj Facebook kanal, mi imamo naš YouTube kanal, imamo snimljene spotove, ovaj novi izlazi veoma brzo, koji smo snimali sinoć. Dođite na neku našu svirku, dođite nas čujete, bit će veliko zadovoljstvo vidjeti svakog od vas tamo i razmeniti mišljenja sa vama. Gde svirate? Biće na Facebooku. Još ne znam ovdje. Mislim, svirali smo pre mesec, da. Da ne preteram. To je otprilike to što se mene tiče, bih vam se još jednom zahvalio na izdvojenom vremenu i pažnji. I zamolio ako ima bilo kakvih pitanja, rado ću odgovoriti. Hvala. Koliko vam je trebalo vremena da prođe dok vam novac nije postao nešto nekako? Zašto je u pitanju vreme? Zašto pitate o vreme? Zašto koliko novca? Zašto ne pitate koliko novca? Vreme je najskuplje. Vreme je najskuplje, pa zavisi kako se koristi. Meni, od kad sam završio fakultet, 13. Da, uzeo sam svoj prvi stan, iznajmio za polovinu svoje tadašnje plate, i to je bilo dobro. Imao sam 300 evra, mogu sam s njima da radim što god hoću. Izvolite. Jesu se ambicije povećane? Ambicije samo rastu. Mislim što se tiče finansijske. Apsolutno ne. Znači ono što je bilo dovoljno tada, dovoljno sada? Ne, može da budu. Sad mi treba više, zato što sam razmazio sam sebe, pa trošim više, ali realno može da bude što je bilo tad, može i sad. Dokle god ne budem imao porodicu da izdržavam, ni to neće koštati nešto značajno značajno više. Izvoli. Šta radiš kad ti kreativnost presuši? Mislim, svi umetnici i svi. Ne, pa da, kako se boriš ti, pošto to onako baš crpljući ljudi. To je odlično pitanje. Uzmem pa se bavim nekom od ovih drugih stvari.
ne presuši u svemu odjednom, a ako baš u svemu odjednom presuši, onda zaista idem u potrošnju i idem negdje na pivu s drugarima. U kojim drugim muzičkim bendovima nalaziš ambiciju za kreiranje muzike? Ako ne radite nešto, mislim, kapiram da ste on inovativni u tome, kada nemaš ambiciju za sve to daš? Da, pitanje je gde pronalazimo ambiciju kad nemamo ambiciju za bend. Mi slušamo jako mnogo muzike, razne muzike, koja na nas posredno utiče. To su utice koje ne treba nikako zanemariti. Znači, čak i kad se nešto vrti u pozadini i sedite kod kuće i vrti se na televiziji dnevnik, to utiče na vas, iako vi vam se čini da ne. Tako da muzika se stalno negde vrti i ta inspiracija stalno dolazi od nekle. Nas u bendu ima šest. Uvek se nađe neko ko ima neku ideju. To nikad nije bio problem. Šta vam je primarna inspiracija? Izvor. Šta je primarni izbor? Izvor inspiracije. Izvor inspiracije? Da. Muzika, umetnost. Ne, to je to zadovoljstvo koje nastaje kad nešto stvorim. Znači inovativnost? Pa da, kreativnost. Inovativnost podrazumeva da je nešto novo, a ja mogu da stvorim nešto što je već neko stvorio, ja to ne znam. On će ja i dalje biti srećan. Dobro, ako nema više pitanja, hvala vam još jednom. Veliko zadovoljstvo.